Ja bih sada hteo da pustim reč čoveku za kojeg verovatno već svi vi znate, ko ne zna sad će čuti. To je čovjek koji nije aktivan u networku, ali mislim da je jedan od najozbiljnijih edukatora u oblasti kriptovalute. Čovjek koga dnevno zovu sada sa svih strana da ga pitaju za savete razne, pogotovo u svetoj kriptovalute i tako da čovjek koji pomaže velikom broju ljudi, nesebično, volonterski to radi i želeo bih da čujem mog prijatelja, našeg prijatelja, to je Igor Krnić, i da čujete šta on misli o svemu ovome što se sada dešava u svetu kriptovalute. Igore, jesmo tu? Ja se čujem. Čujemo. Tu smo. Super. Ajde, ništa, ja bih odmah prešao na stvar, da pozdravim prvo sve prisutne. Primećujem u zadnje vreme priličan trend ljudi koji polako prestaju da veruju u OneCoin i sistem, pogotovo od lidera kojima je stao posao, stala mreža, i da beže u neke druge mreže, što Bitcoin mining, što neke gluposti. Ti ljudi pre svega nisu razumeli poentu, znači OneCoin šta hoće sistem da napravi, a tek ne razumiju kompletno tržište kriptovaluta. Ja bih sad, da ne gledate mene, nego da šerujem ekran, pa ćemo malo da... Sve je to počelo sa Bitcoinom i white paperom, jel vidite to? Dobro, ajde sad da ne čitamo preterano, prva rečenica je bitna. Dakle, purely peer-to-peer version of electronic cash, znači Bitcoin je trebalo da bude osobe do osobe način, elektronski način plaćanja, bez posredstva, dakle, banke ili neke institucije. Sad dole se tu objašnjava nešto drugo što nije ni bitno. Ko malo se udubi u svet Bitcoina i ostali kriptovaluta u samo tržište trgovanja, vidjet će da je Bitcoin ne može biti dalje od svog sopstvenog white papera. Samim tim možemo kažem da je Bitcoin zapravo jedan propao projekat. Na što se sveo Bitcoin, dakle imamo menjačice berze koje ga trguju, svako može da dođe da stavi neki novac ili neke sporedne altcoine, dakle možete da napravite neke svoje altcoine, znači prekopirate Bitcoinov kod, napravite svoj altcoin, tradujete ga na nekim berzama da ga malo napumpate i onda njime pumpate Bitcoin. Dakle, to se ogromno radi u ogromnom dijapazonu što se tiče Bitcoina. Mali mu je market cap, mislim 200 milijardi market cap Bitcoina je zapravo mali, jer dolaze polako ljudi iz Forexa, tamo su trilionski capovi, tamo je tržište mirno i dosadno za njih, a ovde mogu da rade šta hoće sa relativno malo para. Za nas to nije malo para, za njih i tekako jeste. Tako da Bitcoin je postao jedna špekulativna roba za trgovanje. Ko zna šta je Steam, dakle gamerska platforma gde se prodaju video igre i tako dalje, oni su jedni najveći koji su do sada primali Bitcoin kao valutu, oni su prestali da ga primaju zbog te volatilnosti, znači pump i dumpa. Takođe na dve čikaške berze robe Bitcoin se pojavio kao budući ugovor futures, što nam govori da Wall Street polako ulazi u Bitcoin, tek će oni da prave, dakle volatilnost, jer to je sad ozbiljan novac. I sada se polako vidi trend da se ti manji traderi ili kitovi trenutni u Bitcoinu polako se prebacuju na neke druge kriptovalute, ali nijedna od tih kriptovaluta uopšte nema svoju upotrebljivost u smislu plaćanja roba i usluge, to bi trebalo da je kriptovaluta. Imate projekte kao što su Ethereum, Cardano, EOS, Tezos, oni tek dolaze, Ethereum svi znamo, to su utility tokeni, dakle njih možemo da koristimo za konkretno neke stvari unutar sistema tih kriptovaluta. To su projekte koje ja pratim, koji zapravo imaju neko namenu, ali to nisu valute. Dakle, mi njima nikad nećemo moći da plaćamo robu i usluge. Dakle, to je neki sasvim treći svet. Što se OneCoina tiče, dakle, ko nije shvatio, OneCoin nikada nije bio roba za trgovanje. Dakle, svi pitaju kada će ne trading, kada ćemo prodavati u fiat valute OneCoine. Prvo, svi mi znamo da koliko opada kupovna moć fiat valuta, dakle, valuta koju je država izdala. Zašto želimo da se vraćamo u njih? Dakle, poenta je da prodavci primaju direktno OneCoin. Sad,
kako OneCoin da izbjegne sudbinu ovih ostalih kriptovaluta, a da napravi stabilnu valutu, dakle se zaštiti od špekulanata. To je ono što je Ruža osmislila davno, a to ljudi prosto ne shvataju danas. Ja ću sad pokazati, evo recimo, nekoliko primjera. Dakle, vidimo Ripple, svi znamo šta je Ripple, pričat ćemo malo posle o njemu još, pošto on jako skočio, zašto je skočio, šta se tu dešava. Dakle, mi vidimo da su oni izbacili svoj token bez ikakve neke cene, dakle, je ono bukvalno 6 penija, i tu se ništa nije dešavalo, ali su počeli, dakle, kitovi kada su saznali šta oni hoće da, počeli su polako da akumulišu, jer oni imaju para za bacanje, jer ovo je bukvalno ovde velik rizik, imaju para za bacanje, oni su akumulisali svoje tokene. Sad su to počeli ozbiljne vesti da dolaze i sad narod fear of missing out, dakle strah od propuštanja prilike. Narod je počeo, dakle, u zadnje vreme da jako kupuje te tokene i da učestvuje. I šta se dešava? Došao je do nekog vrha i neki od onih zadovoljnih koji su prikupljali ranije su počeli da prodaju i sada vidimo pad cene. Dakle, i Ripple, iako ima 38 milijardi u cirkulaciji, iako kompanija je zaključala 60%, dakle, i oni isto nisu neranjivi na spekulant. Tek ćemo vidjeti šta se sve dešava. Možemo da vidimo isti scenarij u Cardano. Dakle, neki su polako skupili, pa se počelo, pa sad neke vesti i još će onda raste, ali evo vidimo šta se dešava. Neki su zadovoljni, pa prodaju, pa sad opet ljudi gledaju šta se dešava i opet će to sve tako da ide. Možemo da vidimo i u IOTA isto. Znači, ništa se ne dešava, počele su neke vesti. Dakle, vesti reaguju na cenu. To ne smije se desiti. I vidimo, evo, pump and dump, znači, talas. U EOS-u isto. U početku su neki raspodali sve svoje, neki su akumulirali, došli smo do vrha i ajmo opet dole prodajati. Dakle, i opet imamo talas. Isto tako i u Verge. Dakle, ništa se ne dešava i sad u zadnjih, evo, 7 dana, ne znam da li ćemo 7 dana ili bolje mesec dana. Gledajte šta se dešava. Dakle, ovo ne može biti valuta za plaćanje. Što se tiče samog tržišta, ono je jako, ne mogu da kažem neozbiljno, ali vidimo da je market cap 578 milijardi ukupno. Međutim, kad pogledamo, pošto sam hteo da kažem, da pričam o Ripple-u, dakle, Ripple je u zadnjih, evo sad ćemo staviti 24 sata, znači, u zadnjih 24 sata, ovde vidimo da je cirkulacija Ripple 9 milijardi i 400 miliona dolara. Znači, u 24 sata cirkulacija, ukupan trading. Tu nije ni pola fiat valuta. Zašto nije pola ni fiat valuta? Ajde da vidimo ovako. Njegov market cap je bio prije 24 sata 76 milijardi, a danas je 90 milijardi. Dakle, kako su oni uspeli sa 9 milijardi, 24 sata da dignu preko 30 milijardi market cap, pod jedan. Pod dva, market cap ukupan se smanjio, bio je 605 milijardi. Šta se dešava? Zašto ovo govorim? Ovo je jednostavno da se vidi da u jednom danu celo tržište može da pređe u jednu kriptovalutu, u koju budu verovali. Po meni, kada mi, tačnije OneCoin, izađe na svoj exchange, da li će izaći na svoj ili šta će tu biti, to saista ne znamo. Čuli smo od Sebastijana da planiraju svoj. Oni mogu opušteno da puste tehnologiju, da se sve to vidi, da postoji šta, kako da se objasni, da se vidi plan održavanja stabilnosti i opušteno će svi ljudi iz ovih kriptovaluta, recimo oni mogu da stave parove za fiat valute i mogu da stave par za Bitcoin. Dakle, svako ko ima Bitcoin moći će prebaci sa ovih exchange-a menjačica na našu menjačicu i da od Bitcoina kupi OneCoin. Ceo ovaj balon može da se prelije u OneCoin jednog dana, za godinu dana, godinu i po dve, zavisi kad se dokaže, kad se to prihvati, ali ne ceo balon, nego oni koji žele u stvari da čuvaju svoj novac u kriptovalutama. Jer šta oni sad rade, mukice, Bitcoin pada, ajde brzo idemo u Ripple raste. I sad tu neko trguje, neko zarađuje, sve se to svodi na kocku. Ja se bavim ulaganjem u neke interesantnije projekte, ali u stvari šta radi? Ajde, mislim, nema niko moć da prepozna dobar projekt, jer niko ne zna šta će biti prihvaćeno od strane naroda. Ja mogu da vidim da li to što oni prave pije vode, što bi se reklo, ali isto tako ja moram da pratim ko će da hajpuje taj projekt, ko će njega da reklamira, da li je to John McAfee, da li je ovo, da li je ono. I ja prosto pratim njih zato što znam da će gomila da kupi i znam da će narasti. Je to valuta? To nije valuta, to je kocka, to je gambling. Dakle, OneCoin totalno neće biti u toj priči. S druge strane,
Evo ja ću vam sad pokazati 3 najveće berze Bitcoina na svetu. Znači Bitfinex, svi znaju ko je Bitfinex, ja kad hoću da se registrujem, idem na sign up, kod njih šta kaže, hvala vam, ali previše imamo posla i zaustavili smo registracije novih klijenata. Znači Bitfinex je jedan od najvećih. Imamo Bittrex, on ni nema login, sign up, znači hoću da probam da idem ovde, sign up dole, prebaci nas na neki njihov, da isto kaže, izvinite, ne primimo nove. CEX, isto jedan od najvećih, hoćemo da idemo, da se registrujemo, da kupimo te bitcoine, nema. Trenutno je suspendovano. Šta se dešava? Zašto tako? To je neozbiljno. Nek to ne se dešava, to uopšte nije toliko likvidno, uopšte to tržište nije tako kako ga oni predstavljaju. Tako da, ne znam, eto ja, zašto ovo sve pričam, treba shvatiti malo poentu ovog celog tržišta, da to uopšte nije više tržište valuta, to se samo naziva kriptovaluta. Valuta služi da se kupuju robe i usluge, da se šalje novac od jednih do drugih. Naravno, možete vi slati umesto Western Union bitcoine od osobe do osobe, ali vi nemate pojma koliko će to da vredi kada to njemu legne tamo za dan, dva, ili platite visoku proviziju 10, 20, 30% da vam to odmah legne, opet će to pasti malo, može će iskočiti, znači nije samo u minusu. Svi će reći pa imamo kartice da plaćamo kod prodavaca, to je notorna glupost. Prvo, jeste, radi to, ali to radi u jako malim limitima i u okviru likvidnosti menjačica koja vam da karticu. Ali vi imate recimo sada BitPay, koji je jedan od najvećih payment procesora što se tiče tih debitnih kartica za Bitcoin, oni su zabranili, tačnije ukinuli su transakcije ispod $100. Znači vi morate minimalan račun da imate $100 da biste mogli platiti tom Bitcoin karticu. I opet će vam uzeti oko $20 do $30 proviziju. Zašto su to radili? Pa zato što ne može da vam dozvoli da platite $15 nešto i da platite još $30 proviziju. Tako da, isto tako, ako vi imate puno bitcoina, hoćete kupiti auto od $1.000.000, neće to moći da uradite, zato što jednostavno ta menjač koja vam je dala tu karticu nema tu likvidnost, ne može da priušti da odradi tok. Da ne spominjem ako imate druge neke altcoine, dok se sve to prebaci u Bitcoin, pa u Bitcoin fiat, vi tu gubite ogromne, to do trećine se gubi. Tako da nije to uopšte ništa, to je jednostavno jedna kocka, jedna berza akcija gde možete da se kockate, da uložite u nešto dok je nisko i da vidite da su počeli ljudi da hajpuju to i da se nadate da će veći budale od vas da kupe posle vas i da vi zaradite, izađete iz tržišta na vreme, zaradili ste, onda opet tako ulažete u dalje. To nema veze sa valutama, znači OneCoin uopšte nije u toj priči. Znači to je ono što je bitno, što mora da se shvati. Vidimo tu sad da neki lideri odlaze, Kari je izbačen, on sad počinje neki svoj projekat, to tek što je glupost, znači on ne zna u što ulazi pod broj 1, on i svi ti koji ga prate uopšte nisu shvatili poentu OneCoina, a pogotovo kriptovaluta, oni nemaju pojma u što tamo ulazi. Tako da, eto, ne znam, ja mislim da sam dovoljno rekao, ako bude zainteresovanosti, posle možemo odraditi nešto šire, da se napravi neke pitanja. Poenta je znači samo shvatiti šta OneCoin hoće da uradi, mi ne znamo da li će oni to uspeti, ali ne mogu da uspiju bez nas. Znači ako ljudi budu radili da postoji prodavac, jer ko će da kupuje te OneCoine posle? Pa kupovat će oni pod broj 1 koji će moći da ga troše na DealShakeru i na drugim platformama, neće DealShaker biti jedina platforma, polako sve u svoje vreme. I kupovat će ga oni koji će hteti da čuvaju svoje bogatstvo u istom. A ovi špekulanti koji žele kratkoročne zarade, oni naravno da će i pljuju OneCoin i neće ga koristiti. Evo sad ću vam u stvari pričati, osnova hejta, znači OneCoina je centralizovanost. Ajde da ne spominjamo tu netransparentnost kod tehnologije, to su glupovi likovi koji ne shvataju da je to zatvoren kod. Dakle, da li oni znaju šta znači zatvoren kod? Ne možeš da ga vidiš. Nigde ne piše da kriptovaluta mora biti otvorena kod, to je notorna glupost. Banke sigurno neće otvoriti svoj kod ako budu i kad budu zapravo počeli koristiti blockchain tehnologiju. Osnovna stvar je ta centralizovanost. Znači, oni misle da sad Ruža sedi kod kuće na svom laptopu i ona sad kontroliše cijelo tržište i kontroliše naš novac. Kao, u Bitcoinu ne može niko da mi zamrzne nalog, u OneCoinu može. Pa prvo, to što ne može u Bitcoinu niko da zamrzne nalog. U njihovom white paperu piše
prodavci su zaštićeni od loših kupaca koji rade one chargebackove recimo na karticama, na PayPalu, možete da povratite novac nazad i jednostavno niste zadovoljni i prodavac je oštećen. A čekajte malo, a šta je kada prodavac ošteti kupca? Kada on njega prevari, nikomu ne može ništa. Znači to ne piše, uopšte nemaju rešenje za to. OneCoin to rešava. Neće vas niko blokirati ako pratite pravila. Pravila izmišljaju vlade, ne OneCoin. OneCoin samo se povinuje tim pravilima. Znači reći da je loše što OneCoin ima kontrolu nad svim coinima je kao reći da je loše što policajac nosi pištolj, ali može da nas ubije. Pa neće ti ništa ako pratiš pravila. Ali to što OneCoin ima kompletnu kontrolu je odlična stvar zato što broj 1 zabrinutost vlada kod Bitcoina i ostalih kriptovaluta je nepostojanje sigurnosti korisnika. Dakle, ako neko hakuje, ukrade Bitcoina, a to tek dolazi, nema ko da ih vrati. Dakle, nema niko kontrolu da prebacuje coine iz jedne adrese drugu, osim onoga vlasnika privatnih ključeva, odnosno te adrese. To je dobro za ljude koji žele da sami čuvaju, koji su sigurni da oni mogu, stanju su da im neće crći njihov kompjuter, da neće zagubiti hladno skladištenje, taj USB stick, svaka njima čast, ali kad govorimo o masovnom tržištu, to ne pije vode, jer većina ljudi uopšte ne zna šta je cold storage, šta je USB, šta je da oni čuvaju privatne ključeve, znači to njih ne zanima, oni će ostati na bankama. OneCoin, dakle, ako vas neko hakuje, može da vam vrati coin. Jedna stvar koju ljudi ne shvataju kod Bitcoina i njegove SHA-256 enkripcije su kvantni računari. Oni dolaze. Vlade ih već imaju, kvantni računar košta oko $10 miliona. Za 2 minuta kvantni računar će da razbije enkripciju Bitcoina i da upadne u blockchain da uzme sve coin. To države još uvijek ne rade, možda će da rade, ali za 10 godina, možda i manje, će kvantni računari biti dostupni običnim ljudima. I taj Bitcoin je završio posao, svoju priču. OneCoin ima drugi nivo odbrane, što se zove off-chain, iznad svog blockchaina, koji ima zaštitu koja je otporna na kvantne računare. To je nešto o čemu ja do sada nisam pričao. Ova nova tehnologija Hashgraph i DAG, koje i IOTA koristi, recimo, Hashgraph tek dolazi, oni su recimo otporni, ali oni imaju neke svoje druge probleme i to će tek da vide kad krene mass market, znači raspašće se totalno, jer nema smera transakcija kao što mora da ima u blockchainu. Druga stvar, zašto je dobro što je OneCoin centralizovan protokol, je što može da kontroliše na cenu i na špekulaciji. Znači, postoji jastuk coina koji nisu u cirkulaciji i iako nije moguća inflacija u kriptovalutama, zato što imamo određen broj u blockchainu, nije moguća ni deflacija, jer ako imate određen broj, ljudi mogu da manipulišu i špekulišu tim coinima da dižu i spuštaju vrednost. Kao što centralna banka isto ima višak deviznih rezervi, ako padne potražnja za dinarom, oni prodaju svoje devizne rezerve da bi održavali kurs dinara. To isto kompanija OneCoin može da radi i to će biti jedan od uslova da i banke krenu da trguju kriptovalutama, dakle stabilnost i prihvatanje od strane vlada. Uskoro OneCoin aktivira automatski KYC approval, dakle to je neki software koji se čeka od neke treće kompanije, trebalo je da bude decembra, bit će u januaru najvjerojatnije, tako da će ti KYC procedure biti mnogo ubrzane, tako da bukvalno se spremaju da ih vlada jednostavno prihvate. Da li će ih prihvatiti, mi to ne možemo znati. Vlada ako bude htjela, oni će da ubiju Bitcoin, a ne OneCoin ili bilo koji drugi. Znači to ćemo tek da vidimo. Tako da, eto, ne znam, cijela ideja je odlična i bukvalno onako kako treba da bude jedna kriptovaluta. Mislim da polako shvataju svi ovi zaljubljenici u tu decentralizovanost i u tu anarhiju, da svaki projekat kriptovalute kada krene, on je decentralizovan zato što ima malo ljudi i svi koriste te čvorove za validaciju. Kako krenu da se korisnici gomilaju, da se poveća broj korisnika, potreban je veći broj tih čvorova za validaciju. Pošto sve što je više, znači čvorova, sve je manja nagrada, a sve veća koštanje transakcije, ti validacijni čvorovi se koncentrišu u centralizovanije moći, snage, tako da danas u Bitcoinu na 2-3 miliona korisnika mi imamo samo 10.000 validacijnih čvorova, što uopšte nije do toliko decentralizovano kao što bi trebalo da bude,
a toliko košta transakcija, a imamo takođe samo 20-ak, sad ću vam to u stvari pokazati da vidite, imamo samo 20-ak potpunih čvorova koji nalaze zapravo blokove, oni se zovu mineri, to čuli smo, jeli od njih. Samo moment. I ti, naravno, čvorovi, pošto ih je 20-ak, od njih 20-ak, samo 6 drži oko 80% mreže, tako da nema tu govora više o nekoj decentralizaciji, to je itekako dosta centralizovano. Evo ga, znači distribucija snage potrebne za mining. Evo ovde možete da vidite, ovo je sve u realnom vremenu, dakle podaci direktno iz blockchaina Bitcoin. Dakle, mi vidimo 1, 2, 3, 4, 5, ajde da dodamo i 6, čak možemo i 7 da kažemo, ali sad to već nije, to je preko 80%. Dakle, ovih 5 ljudi drže 70 nešto posto i oni su u Kini. Znači, oni imaju moć da se dogovore i da bukvalno manipulišu transakcijama u blockchainu. A poenta blockchaina je to neko poverenje da mi znamo da je on zaključan, dakle, blok kad se završi transakcije više ne mogu da se menjaju, osim ako preko 50% snage za majnovanje se dogovori da odobre tu transakciju. Ovi ostali će videti da ta transakcija ne valja. Oni imaju dve opcije. Da prate ove i da ostanu na pravom lancu Bitcoina, recimo, ili da naprave svoj novi, kao što je nastao Bitcoin Cash i naravno, pošto niko neće pratiti njih, oni će ostati bez posla, ostaće na nekom tom glupovom Bitcoinu, tako da će svi oni da ćute i da rade šta kažu ovih 5. Ipak tu postoji neka centralizovanija moć odlučivanja, ali i dalje nisu u stanju da kontrolišu celu mrežu. Zašto ovo pričam? Potrebno je da postoji centralizovan protokol, dakle, koji će da pravi odluke, ali u cilju poboljšanja poslovanja i čuvanja celog sistema i valute, ali je dobro da to bude na decentralizovanoj mreži, dakle na privatnom blockchainu koji će biti vezan i za javne mreže, da bismo mi zaista bili sigurni da kompanija ne radi to što ne bi trebalo da radi. To će sve doći, to trenutno nema potrebe, znači mreža OneCoin trenutno ne mora da bude decentralizovana, su još uvek privatni, nisu izašli javno, ali će to sve doći na svoje. Kao što Ripple je centralizovana kompanija, centralizovan protokol koji ima decentralizovanu mrežu, a krenuli su od jednog čvora. Dakle, sve u svoje vreme. Tako da, kao što možete vidjeti, OneCoin ne radi ništa drugačije preterano od ovih, ali radi neke stvari da bi popravilo nedostatke koje ove druge mreže imaju. Eto, ja ne bih više, malo sam odužio. Mutirajte me, pa pozdravljam vas. Bravo, Igore, imamo samo jedno.